Dečko, dobrodošao. Bolje vas našao. Kada sam sa Čupijem razgovarao, ja sam rekao sledeće. Da sam od njega dok igrao za Zdravlje uvek strepeo. Jer nam je punio koš, nešto slično ću reći i kada si ti u pitanju. Tako da mi je drago što će u buduće igrati za Pirot. Ovo je, pa i meni je drago, ovo je, pre svega ovaj transfer, znati sam koliko dugo ovo je, se radi godinama, jer sam još prejedno 3-4 godine trebao da dođem u Pirot, međutim iskrisle su neke druge stvari, neke druge ponude, ali evo, napokon ovaj taj transfer je realizovan, došao sam jako stabilan klub sa velikim ambicijama i nadam se da ćemo odlično sarađivati ove godine, jer znam sve momke koji su u ovom rosteru, znam dobro trenera Marka i mislim da ćemo imati jako ovaj, uspešnu sezonu. Dobro, ne mogu uticima još da te pitam s obzirom da je rano. Danas si stigao tek? Danas sam stigao oko pola tri, ovaj sam sad na treningu, da se što pre uigram i pozvat sa ekipom, pa da krenemo da radimo malo zbog. O Pirotu sve znaš, ono što sam ja rekao za tebe, to možda ti misliš za nas, jer smo bili teški protiv, tvrdi protivnici. Pa, mislim, ja imam jednu pobedu u poslednje dve sezone, to u poslednjem kolu prošle godine u Leskovcu, tako da mogu samo da kažem reći hvala i sve najbolje u košarkaškom klubu Pirot u svakom smislu. Ti si mladi, u svakom slučaju za tebe novi izazov. Naravno. Zato i kažem, došao sam u klub s ambicijama. Želja mi je da ostvarimo što više pobeda ove sezone, da imamo što bolji plasman, da tako predstavimo grad i klub u najboljem mogućem svetu u celoj zemlji. Ti znaš da je ovde hala uvek skoro puna i da su Piroćanci uvek uz košarkaš. Osetio sam više puta koliko je bučno i koliko publika u Pirotu voli pre svega košarku, samim tim i ceo sport, tako da jedva čekamo da napunimo tu halu. Ne znamo, naravno, pretpostavljamo se i drugi pojačavaju, ali verujem da ćemo igrati. Pa mislim da možemo sa svakim ligama, pogotovo u Pirotu, mislim da nijedna ekipa ne može da dođe ovde sa namerom da unapred upiše dva boda, morat će debelo da se oznoje ako uopšte misli da unese dva boda iz Pirota, ali ja mislim, u to iskreno sumnjam. Mislim da imamo dovoljno kvaliteta da sve utakmice dobijemo kod kuće, a na strani idemo utakmicu, kako se već bude otvorilo. Dobro došao i želim da se veoma često posle utakmice viđamo i radujemo pobede. Hvala, bolje vas našao. Srećno.